Izgradnjom novih mostova u Novom Sadu značajno će biti smanjene saobraćajne gužve. Teretni saobraćaj će biti izmešten na Fruškogorski koridor, a imaće i ekološke efekte, rekao je resorni ministar Goran Vesić, dodajući da se ni od jedne investicije u zemlji nije odustalo i da će tokom godine u infrastrukturu biti uloženo 3,6 milijardi evra. Ukupna vrednost investicija za ova tri mosta biće tačno 369,5 miliona evra ili oko 1250 evra po glavi svakog stanovnika Novog Sada. I to ulažu Republika Srbija, autonomna pokrajina Vojvodina i grad Novi Sad, kako bi Novi Sad 2025. 26. imao tri nova mosta, odnosno šest mostova. Podsećam vas da Beograd u ovom trenutku ima pet mostova. Javnost mora da podrži ovaj projekat, zato što je ovo projekat za budućnost Novog Sada, za budućnost naše dece, za smanjivanje gužvi, za zdravi život, za jedan mnogo kvalitetniji život u Novom Sadu, u Novom Sadu koji se razvija. Predstavljene su i smernice za revitalizaciju i unapređenje životne sredine u prostoru gradnje mosta u nastavku Bulevara Evrope. Sadimo domaće autohtone vrste drveća i žbunja, po našoj proceni negde 10 do 20.000 sadnica na celom prostoru. Unapređujemo stanište za ptice, vodozence, gmizavce, insekte. Svakako ni mi ni resorno ministarstvo nećemo stati na tome da se ne narušava, nego ćemo gledati da svakako postupamo po smernicama, da je to da nadoknadimo i da povećamo zeleni fond koji se danas nalazi na Šodrošu i to će nam biti svakako prioritetan i zadatak u budućnosti. Novi pešačko-biciklistički most, osim turističkog potencijala, ojačaće biciklističku vezu između dve obale Dunava. A još jedan benefit izgradnje mostova je stvaranje uslova da se podgrađe Petrovaradinske tvrđave pretvori u pešačku zonu.